Ćao svima, dobrodošli u još jedan gameplay. Kao što možete vidjeti, igramo kako se on zove jebote? Left 4 Dead 2. Otkad nisam igrao već sam zaboravio i ime. Sad sam skinuo sa Steama i idemo da igramo nešto. Igrat ćemo survival. Neću survival. Idemo na kampanju neku da odigram. Ili ajde survival, pošto kampanju sam odigrao već milion puta. Idemo vidimo. Da li ćemo moći da uđemo? Hoćemo. Sad čekamo da uđe. Ne znam koliko će to da potraje, ali vidjet ćemo. Možda malo duže, možda i ne. Nisam igrao igricu pa ja mislim jedno 5-6 mjeseci. Ne znam koliko je pisalo tamo na Steamu kad sam zadnji put pokrenuo, ali dosta davno. Gledao sam neki gameplay pa rekao, aj ja da skinem pa da odigram malo. Evo skinuo sam, ovo je napunilo tako da možemo da igramo. Ljudi, ja ne čujem ništa. Ja sam tek sad ušao, svi su mrtvi. Idemo sad opet. Nema kalaš. Ajde, uzet ćemo. Čim se uzima bok? To sam zaboravio. Uzet ću ovu. Opa, ne, uzet ću ovo. Da, big gun, jeste. I to bi da uzem. Aha, sa se uzima. Sve sam ja zaboravio, ljudi. Nadam se da me čujete. 100% me čujete. No, ajde, igramo. Sve podešavanja su na maksimum stavljene. Ovo je već pao dole. Čekaj, vidra je tvrda. Ljudi, ajde da pokrenemo ovo pa nek dolaze ovi. Samo trebam da nađem gdje je to. Opa, lepo. Ali mi ne treba. Sve gdje se ono pokreće, ovdje mi nešto pokazuje. Aha, healuje, ne hvala. Pa gdje se ono pokreće bre? Ovi su retardi, nema šanse. Tako. Evo vam ga sad. Ovo je neki retardirani majmun. Au, bog te, šta je ovo? Gotovi smo ljudi. Kad imamo retarde u timu, to ti je to. Opa, 35% healtha. Sad on ubije. A ja, gotovi smo, mi nećemo izdržati ni minut. Ajde, majko vam jebem. Bolje se štakamo negdje u kući, ja mislim. Ili možda ne. Ovo je jako jaka puška. Ide u pičku, matinu. Nećemo ipak survival, idemo, neću single player, idemo neku kampanju da odaberemo. Bilo su jedan. Idemo tu, na normal, može. Nemoj, neću tu. Treba se skine, čuj kakav addon sad. Jebi ga, ne vezi, izabrat ćemo da može ovaj.
ko ima na Steamu i hoće da igra sa mnom i da snimamo zajedno, nek se javi u komentar. Jedini uslov ima da ne bude neko dete od 10, 15, maksimum, minimum neka bude 12-13 godina, znači ne manje, pošto sam da ima na YouTube dosta, pa da tako kažemo, dece, pošto svi ono snimaju deca od, ne znam ja, 12 godina lupam, nek bude neko 14-15 godina, manje ne treba. Jebi ga, to sam ja aktivirao sada. Znači, ako neko ima na Steamu i ima minimum 14 godina, neka se javi i možemo da igramo. Da mene niko ne vidi skoro. Pucao sam malo iz svog. Marš! Pičku materinu. Vidio sam ga, ali ne veze. Idemo dalje. Ne znam sad. Ovo ima onu veliku pušku, ne? Ne. Idemo. Malo zalagovalo sad. Koliko mi je ping? Pa dobro je. Svako mi je isti, samo ono dovoljno mi je malo veći ping, upravo da se popnem, ne mogu. Davno nisam igrao, ali sad mi dobro ide. Realno ovo igra je lako, nekako ne može vas brzo ubiti. Samo ako igrate i na hardcore i onda isto. Mislim ako niste neki ono, baš da ne znate da pucate, pošto ima takvih. Idemo tu dole, ovo ću tu uzeti. I idemo. Koji kurac. Ne veze. Sad će benzin da aktivira neko. Aktivira. Puca u benzin. A, zajebo sam ga. Alo bre. Imam 40 metkova. Au. To baš neće biti dobro. Ali nema veze. Naćemo i metkove tu brzo. Jebi ga, ja sam teo da nosim. Šta mu je bilo? Idemo tu unutra. Danas se ima nešto dobro. Jebi ga, nema. Ovu mapu ne sjećam se baš na ovu mapu, ali to mi daj. Možda i nisam trebao da uzem, možda i ja sam. Realno s ovim je malo teže ubiti, ali vidjet ćemo. Uzem to, uzet ću. Sad sam dobro što sam uzeo ovo. Igramo na normal, tako. Uzem normal nije ni tako loše, ali ću uzeti ipak ovo. Malo da napunim. Malo da pojačam zvuk. Eto. Nije sad dobro. Nije vreme za pojačivanje. Ja mislim da čujete. Zvuk nije pretjerano, nije ni slabo. Što ja uvek to. Uvek s tim imam problem da pojačam zvuk ili da smanjim. Kako da bude ono idealno. Nam treba malo adrenalin. I idemo. Trčimo kao zmaj. Evo sećam se ove mape.
nadam se. Bi ga, pukao sam ga. Još kad bi vidio koliko pucam. Opa. Eto gledaj. Ovo će biti zajebano. Ovo će biti zajebano. Idemo tu gore ako mogu uopšte da se poprem, ali gorim. Nije dobro. Sad trebamo ovaj auto tu raspustimo. Ja ću se nahilujem brzo, brzo. Da bi uzeo jedan. Naravno. Vidim da li ima kalaš, nema naravno. Municiju uzmem i penjem se ja odmah tu gore. Ne trebaš da skačeš bre, samo idi. Ako. Sekiru da uzem, uzet ću. I idemo. Sad čekamo. Barem nemamo retarde u timu. To mi se sviđa jer prošli put kad sam snimao ja mislim da ne mogu pogoditi. Jedan metak je njima dovoljno, samo eto, ne znam ja. Ne! Evo kurac. Hvala mu. Sad njemu treba pomoći, idem gore brzo. Veže nade. Nekad bi imao Skype sad da pričam sa nekim i da igram, a to je bilo meni barem mnogo zabavnije. Evo ako sam da igram. Potrudit ću se da bude facecam uskoro. Stvarno bi trebalo. Marš. Sad ću to da prestane na pola pa ćemo trebati da upalim opet. Dobro, oni su svi tamo i ne kontam zašto. Što po meni, a uputice. To sam teo da kažem da po meni je ovo najbolje mesto. Ali izgleda nije. Sad sam ga najavio. I nisam. Opet sam ga najavio. I opet nisam. Jebi ga, sad sam već najebo. Mnogo ih je ovdje već, došao jedan da mi pomogne. Zbog nečeg idem jako sporo. Tu ima za healovanje, naravno da nema. Ne idem ja tamo, to mi se sviđa. Idem tu gore, brzo. Ovo ćemo dosta skinuti, ja mislim. Bi ga otišao već, no nema veze. Aj stići ću da ih pomognem, pošto neće ih skoro ubiti. Ili su gubili. Da, crko je. Idem ja gore, sad će ono prestane da radi, najvjerovatnije. Ne bi trebalo tako da rafal pucam, ali ne veze. To mi se ne sviđa nikako, ne vidim gdje sam sad. Prvi ne vjerujem da ćemo biti, možda drugi. Ajde. Sad trebamo da upalim opet, prestalo je da radi. Ja ću biti taj koji će da upalim. Ja mislim da ćemo ovdje uspjeti 100% da pređemo. I možda neko da prođe, pošto možda neko da crkne. A daj. Ti mi jako nerviraju. I ja imam najmanje health. Da li je to moguće? Sad će brzo, ali ću uspjeti.
Ima ja tamo do njih, što svi su tu već. Gdje si prijatelj? Kada će ovo više doći dole? Malo ga je bacio. Crkve. Nije metkove. Što je tako? Uzet ću... Ajde uzem ovo. Ne, uzet ću ovo. Ili ovo. I napunimo i to je to. Ovo je bolje, ja mislim. Brzo ulazimo sad u ovo. Opa, izvini. Ajde, ulazite. To je to, ljudi. Prešli smo jednu mapu. Nismo cijelu, ali eto. To je to, ako hoćete još gameplaya pišite u komentar. I... To je to!